Marko, hoće li kažeš gde smo? U Barceloni. Došli smo na 3 noći i 3 dana u Barcelonu. Inače, ljudi, koliko sati? A gledaš što smo isto obučeni? Pola 12, mislim. Trenutno je pola 12. Upravo smo stigli u našu hotelsku sobu, koju ću sada da vam pokažem kako izgleda. Uzeli smo nešto jako slatko, meni je baš simpatično, onako malo rustik kao starinsko. Marko se ode nešto nečka, da mu se sviđa, da mu se ne sviđa, kaže nije ko na slikama. Uglavnom, meni je fenomenalno. Imamo jednu sobu i kupatilo i terasicu. Ali generalno nismo hteli nešto da preterujemo sa hotelom, jer nema poente. Bukvalno ćemo ovde da izađemo ujutru, dođemo uveče, presvučemo se, izađemo opet i vratimo se da spavamo. Više ćemo da budemo po gradu. Ja sam imala pauzu u školi od četvrtka do nedelje, tako da smo odlučili da nešto uradimo. Test Marko je odlučio da me iznenadi i da nešto radimo tokom tih par dana. Da jednostavno ne dangubimo i sedimo kući, nego da se lepo provedemo negde. Tako da, pokrenut ćemo ovaj vlog koji će vratno biti jako, jako dugačak jednim room tourom. Ste spremni? Ćao. Izvolite u našu sobu. Ovako, kada uđete na ova vrata, ja odmah pogledajte u sobu. Ovdje imamo jednu komodu i TV sa jednom lepom sličicom, jednu lampicu, Marko koji ovdje poni svoj telefon. I onda ovdje imamo jednu jako, jako slatku terasicu. Dođi, Marko. Imamo i komšije koji mi upravo gledaju, tako da stoji tu i snimi samo iz daleka. Kako je terasica lepa. I imamo dve stoličice, doduše mala terasica, a sasvim dovoljno da ujutru izađemo, popijemo kaficu i prodovamo glavu. Onda imamo krevet, koji je najljepši deo svega ovoga, zato što pokažem, molim te, ovo gore, meni se mnogo sviđa. Ceo ovaj sklop kreveta sa ovim, kako se zove ovo, kao ove drvene lestvice, koje su na zidu, a takođe i na vratima od kupatila, koje ćemo odmah posle da vidimo. Svako ima svoju lampicu, Marko ima telefon, ja imam maramica ako plačem da gledamo neki film. Imamo jedno minijaturno ormarče ovde u koje ćemo da zakačimo samo stvari koje ne treba da se pogužvaju i gde ima naravno sef unutra, što je odlično. Mrzim da vam otvaram, excuse me, ajmo sad u kupatilo. Znači, neko kaže da. Marko je će da jadilo ovde. Ovako, kupatilo je stvarno veliko. Prva i jako bitna stvar, lavabo, naravno, i ovo ogromno ogledalo gde ćemo, ogledalo, izvinjala se što sam malo seljanka, gde ćemo samo da se slikamo. Se slažeš? Da. I imamo i ovo gledalce u kojem ću ja da se šminkam, za kojem mi je trebalo... Pogledaj se. E, vidim te. Za kojem mi je trebalo 500 godina da ukapiram gde se pali dugme moje. Molim te, usnimi gde je dugme. U slučaju da odete u neki hotel, dugme je ovde pozadnje. Da se upali. Svetlo. I onda jako je lepo izlazim. Imamo jako veliki tuš. A što je ono gore, Marko? Jasno. Sad sam da je provala. Vidit ćemo. Vidit ćemo. Imamo tuš, uglavnom to je to. I jako bitna stvar je odvojen WC u kojem možete zatvoriti vrata dok jedan koristi WC šuje i drugi može da se kupa bez da osjećamo mirise jedan drugog, ako me razumete. Uglavnom, imamo ovde jedan mali radijator. Jako cute, meni se sobica baš sviđa. A sad ćemo da raspakujemo kofere i da se obučemo, idemo negdje da jedemo i da pijemo. Zoomiraš me ovdje? Hello. Čekajte, moram da spustim još kamericu da vam pokažem my outfit. Uglavnom, za ljude koji me prate na TikToku, već ste vidjeli ovu majicu, koja je zapravo pre par dana bila moje omljene kožne pantalone koje su pukle između nogu i onda sam ih ja isekla u ovu majčicu, tako da sam večeras odlučila da to stilizujem sa ovim običnim ravnim, doduše muškim pantalonama svečanim. Uz njih sam htela dole štikle, ali
ipak ću da vam starke, zato što ne idemo zapravo u izlazak, nego ćemo da idemo negdje da jedemo, pa u neki bar na piće ili tako nešto, zato što je već 12 sati, kasno smo stigli, umorni smo, Marko se još nije sredio, tako da meni što sada preostaje, nakon što sam se obukla, je da uradim my make-up, koji je sav ovdje, na ovom divnom ogledalcu koji mi daje divno, divno osvjetljenje, i ne vaš, ali ok. Možda sam sve gledala, ne znam. Tako da, evo ovako ću se šminkam s kamerom. Tako da idem na brzinu da se našminkam, neću ništa specijalno i onda idemo brzo negdje da jedemo jer smo jako gladni, a već je 12 sati. Tako da, bye. Izašli smo! Konačno. Malo je hladno. Inače, pola jedan je, tako da pitanje je da li ćemo da nađemo negdje da jedemo. Hoćemo, našli smo. Bolje da se pravimo turisti kao što jesmo i da pitamo nekog gdje ima da se jede u ovo vreme. Inače, čak i za taksi su nam rekli, pa izađite na ulicu, prolaze oni. U prvoj ili drugoj, rekao je drugoj, znači tamo, Marko. Uglavnom... Tamo je prošla taksi. Ajmo tu desno. Ajde. Idemo, malo je prazno jer je kasno. Idemo negdje ka nekom centru da prvo nađemo nešto da jedemo, pa onda da idemo u neki bar da nešto i popijemo. Marko, ti je lepo za sada? Da. Da. E, to je Meksikano, vidiš, to su mi. E, da sam kažem, pišite nam u komentarima koji su specijaliteti Španije, ali hoće da izađete kad se vratimo, tako da. Ništa, naći ćemo sami. Jer za sada ono što mi znamo je paella, paella, kako god. I ne tako, nego kako sam rekla, tapas i churros con chocolate i to je to. Uhvatili smo taksi, prvo smo bili odustali jer je prošlo jedno 50 njih koji su bili zauzeti, pa smo onda krenuli pešaka i onda je naišao i kaže Marko, slobodan je, a mi ulazimo da mu kažemo da nam je bilo teško da nađemo taksi, znači kako smo pričali, ne daj Bože. Sad sam zaboravila španski, ne znam da pričam više, a razumio nas je. Stigala mi je hrana, inače sjeli smo da jedemo. Gracias. Uglavnom, koliko smo dugo tražili restoran? 20 minuta. Nema ništa otvoreno, ali tako? Sjeli smo u jedno jedino mjesto koje je tamo. Ja sam uzela pizzu neku. I Marko je uzao neko meso, koje iskreno preplatio za ovo što je, ali ok. I posle idemo, u ovom smo nekom kao centru, s tim ćemo posle da pijemo. Moram samo da vas obavestim da ako dođete u Barcelonu, da sam kažem, pogotovo ako ste ženske, ali apsolutno ne, Marko i ja smo zajedno, znači on je muško, tako nas popadaju ljudi da nas uvedu u sto različitih kafića, barova, kafana, šta god, jer ne znam da su promoteri ili šta su, ali tako stoje na sred ulici kao, šta tražite? I prate vas kao do mesta. I očekivano, progutali smo hranu. A sad idemo šta? Da pijemo. Ajde, ajde, izimitiraj me. To ja kad mi je nešto mnogo slatka, ja sam uzmano... Ja sam rekao da nas popadi ljudi, lik nas vodi u neki bar. Čekaj, inače da objasnim gde smo. OTP. Say hi for my camera! Hello! Kod, ne znam kako se zove ovo mesto, glavnom gde je ova fontana i u krug ima sve barovi, klubovi i ona sad vodi u neki klub koji promoviše. Marko, gde ćemo? Koliko nam nude? Dva pića, dva šota za 12 evra. Jedno piće, dva šota. A jedno piće, dva šota za 12 evra. Koliko smo brzo ušli, toliko smo brzo izašli. Okay. Popili smo šotove, piće smo bacili. Idemo u ovaj klub preko puta gdje je veći red i gdje izgleda bolje. Na putu za kuću smo... Marko, kako si se proveo? Nikako. Fenomenalno, jel da? Pričat ćemo vam kad stignemo u stan, kako nam je bilo. Inače, jako smo umorni, tako da smo odlučili da krenemo u kuću jer jem nam nije bilo nešto spec, gdje mi ode fokus. Pošto sam obećala da ću da se javim kad stignemo u sobu, stigli smo konačno, iskreno ovo gdje smo bili večeras, ovaj deo grada, gdje su ovi barovi, nije baš naš stil. Mislim, okej je, ali Španci su čudni ljudi, iskreno. Jako čudno plešu, jako čudne, ne muzike slušaju, ali ne znam, nekako... Nije nam bilo to večeras, možda smo bili umorni i ne znam ni ja.
još nismo bili našli da jedemo ono što smo zapravo hteli, jer smo išli da jedemo neki grčki giros koji je Marko našao ovde sa svinjskim mesom koji želi da proba, tako da ići ćemo neki drugi put. A mislim da smo i malo umorni, tako da idemo sada da se spremimo za krevet, spavamo, da bi ujutro mogli da ustanemo rano i posetimo sve što smo zamislili. Laku noć, aj! Dobro jutro, mi smo se malo spavali, trebali smo da ustanemo u 9, sad je 11, trenutno je da 11, tako da sad ćemo, Marko odobavlja neke poslovne razgovore napolje ako ga čujete, sad ćemo da uzmemo na brzu brzinu da se sredimo, spremimo i sve i da izađemo. Promijenili smo malo raspored svega što ćemo da vidimo, to ću posle vam pokažem pošto mi je to zapisano na tabletu, tako da... Ajde, ja prvo da se probudim i sredim. Znate šta mi je ogroman problem, što ja ovdje nemam nikakvu kafu. I imam vrijeme da ja kupim kafu i ostavim hladnu kafu. Tako da morat ćemo poslati recepciju da pitam za kafu. Outfit je tu. Marko, ocena za outfit? 10 na 10. Fenomenalno. A imamo jaknu spremnu. Inače, znate li šta se dogodilo? Jedan je otpao u toku noći. Desetljutija gusara došla u moj krevet. Ne znam šta se desilo. Jednom ostalo je 9. A znaš ti pesmu? Ne. Znači, kao povećanom samo da vam pokažem naš red i raspored. Hoće da se otključaš, molim te. Ovako, ovo nam je za danas, znači imamo glavne stvari, i razumet ćete, jeste malo francusko-španski, ali razumet ćete, glavne stvari koje imamo da posjetimo, svakog dana nam je ispisano, bukvalno nedelja nam je chill. Malo menjamo raspored, ovo je trebalo ovim rasporedom da bude, ali naravno menjamo raspored i prilagođavamo se u toku dana, kako što bude bilo. Ako nešto ne uspemo danas, prebacit ćemo u sljedeći dan i tako i organizovat ćemo se kako nam najviše odgovara. Like, ovo ćemo vratno da izvršimo mnogo daleko. Smak duma, smenili se. Šta si uzao? Ovo, ali je crno ko kamen. Šetamo se, prošli smo. Lola, kolike su. Aj, stani, samo da vide kolike su. Preslatko. Prošli smo kroz jedan malo čudan deo. Evo, sad smo došli. U ovaj lepši, ja mislim da je to tu unutra, Marko. Da, to je unutra, da. Idemo na Mercat de la Boqueria. Da grickamo neke gluposti tamo. To nam je prvi stop. U radovima je. Divno, ovo je kao ja i moja situacija Big Bena. Otišla je u London da vidim Big Bena na jedan dan. Big Ben u radovima. Imam sliku kako stojim ispred njega ovako. Sad ću isto. A nije, gledaj. A, pa dobro, Marko, vidiš da može. Samo deo je u radovima, dobro. Tamo je bio glavni ulaz. Fenomenalno, ajmo. Samo što je mnogo manje, dragi moji ljudi. Marko kaže, ja te pratim za svaki slučaj, ide iza mene ko bodyguard. Čudan ukus, a? I uzeli smo jedno ovo voće. Daj meni da probam. Jeste čudan ukus. Ali nije loš. Proređeno s vodom, zato je čudan ukus. Hajde kupimo neko ogromno meso. I sad probamo sve živo. Probali smo ovo, ovo je tako lepo meso. Ispade. Čekaj, ne mogu da uhvatim, moram uhvatiti. Mnogo lepo meso. Kao suho meso je to, a sad smo došli i probamo ovo. Espanada. Ima 100 različitih ukusa. Šta si ti uzao? Marko je uzao soft chicken, a ja sam uzao onion i cheese. Smrdeću na luk. Gracias. Hajmo dalje. Pa nisi ni... Alvarela. Da. Wow.
Ljudi, seli smo u restoran da jedemo i probamo prvi španski specijalitet. Da ne uhvatim ponovo, uhvatila sam ovo, vrelo je, ispekla sam se živa. Jedemo ovu paelju, ovu marinera kao morski plodovi. Tako da sad ćemo da probamo i posle vam javljamo utiske. Jako smo se lepo najeli, jako bilo ukusno. Nismo sve smazali, ali veliki deo. Štucam koliko sam se najela. Marko, utisak? 10/10, stvarno. Baš stvarno, najlepši koji sam jela. Da. Ima ovog i u Francuskoj. Mislim, ne toliko po restoranima, ali imaš ono kao da kupiš da napraviš smrznuto. Da, nije lepo uopšte. Ali ovo je mnogo lepo. Da. I ovo je ovako pleh, šta je ovo? Ja ovako sam se bila ispekla. Ne pitajte me, ali i moja ocena bi bila možda 9/10, jer fali mi malo više... Ne, nego onda je 8. Fali mi malo začina. Mislim, ne, ima mnogo ovog žutog začina, a nije dovoljno slano. Da imaš sova, evo posali. Nisam dala da salim, dala sam problem po njihovo. Senjor, la cuenta, per favor. Cuenta 24, kaj? Vidite kako priča. Svaka čast. Por favor, opet se rekao per favor. Nema veze, malo po meni. Svaka čast, baci kozma. Marko, mora se ti spusti. Zna. Svratili smo i do Zara, ali smo odlučili da nećemo ništa danas da kupujemo, jer nam je sutra popodne rezervisano za tržni centar, a sad šetam ovim nekim lepim uličicama, iskreno punim restorančića raznih. Gori. Jo, vidiš što je dobro. Da, a šta je to, hotel? Hajde da sednemo na ove stolice. To je hotel. Baš je dobro. Neću vidjeti ovdje, baš ovo je lep deo Barcelona, onako baš centar. Bili smo do Plaza de Catalunya. I sad idemo gde, Marko? Ne znaš ti kako se zove? Ne znam. Kuću Gaudija, koju je on napravio, arhitekta, inače poznati, jako lepa kućica. Evo sad hodamo ka tamo i ući ćemo i unutra jer je baš onako specifično. Utisci Barcelone do sada? Bole. Dobro je. Prvo ti sam deo nije svidio, jel da malo? Pa dobro ima svaki, u svakom gradu imaš kvartove da su ti lepo i nije lepo. Da, pošto nismo znali tačno u kom delu treba da uzmemo hotel, mi smo mislili da je naš hotel baš pri centru, ali ispade da je malo dalje, ali da je super hotelčić, samo put od našeg hotela do ovde prolazimo kroz stari grad, pa je onako malo osrednji deo, ali ovde je baš full. Baš onako zamišljamo se gde bi mogli da živimo ovde u Barceloni. E pa, ja bi u ovom delu mogla ti. Ja isto. Nemamo više baterije! Stigli smo ljudi, nisam snimila spolja, snimit ću vam posle. Čim stignete i uđete unutra, tamo da vidite cenu od prilike, šta možete da vidjeti sa cenama. Vidite ulaz, šta je ovaj. Ima dosta ljudi, iskreno. Znači, izašli smo tu, kupite karte i ovde je onda posle ulaz. A vidite kako izgleda zgrada. Predobro! Sad ćemo da vidimo unutra. Mi smo uzeli silver, inače. Nismo se mnogo javljali zato što smo uživali u experience-u. Dobijemo ovaj tablet kad uzmemo silver i onda sve na njemu vidimo u 3D kako je bilo ranije. I sad smo došli do ovog dela gde je ovaj kao symbolic store. Ima svašta nešto da je sotko. Marko se sviđa ove šoljice, a meni ovo. Meni se ove šolje sviđaju. Preslatka je sve.
Gaudijeva kuća je bila genijalna. Mark, utisak? Fenomenalno. Stvarno, nemojte propustiti da dođete ovdje ukoliko dolazite u Barcelonu. Jeste da... A što smo mi dobili za silver što drugi nisu dobili? Imala jedna kao dodatna sala. Samo za nas? Ne, isto je bilo u stvari. Ne zato što smo imali ove... A, tablete, da. Uglavnom, jako je lepo, imate različite cene, ali iskreno, bolje uzmite plavo nego silver, manje vas košta, vidite iste stvari. Samo što smo mi imali dodatno tablet da vidimo 3D kako je ranije bilo, a oni su imali samo da čuju. Marko nikad nije probao Five Guys, tako da je uzeo sad i sandvič. Šta si uzeo? Cheeseburger? Marko, pa daj mi sad u ruku drugi. A za nisi bio uzeo pa? U potrazi, ugasla se kamera, tako da javljamo se s telefona. Jel' tako? Da. U potrazi za... Evo, tu je! Mural del Beso. Ajde vidimo što ima, Marko. Kakve su ova sličice? A joj, vidimo svakakve sličice. Bijeba. Cute. A iz daleka je poljubac. Samo da se ljubimo? Da, hoćemo. Ne da smo umrli od hodanja, nego nam jednostavno nije dobro. Znači, ušli smo malo prije, hodali smo do kuće, stajali na milijarde mesta i stigli bukvalno pre 5 minuta, noge su nam otpale, a ja večeras treba nosim štikle. Tako da sad ćemo lijepo se bacimo u krevet na jedno pola sata sad, pa onda ide spremanje za uveče. A sad imamo prvo da odmorimo, pa se javim posle. Da pričamo utiske dana. Žurka je gotova, šalim se. Žurka će se nastaviti čim ja snimim ovaj mali deo videa, jer nismo spavali, apsolutno uopšte. Istuširali smo se, sredili, ja sam oprala kosu i osušila je i evo upravo se obukla. I ovako je malo kao izbeglala, uvela, šta je ovo? Ne fenomenalno, ali kaže Marko, šta te briga? Tako da, upravo sam se obukla, sad ću vam pokažem kako izgleda moj outfit. Znači, gore imamo ovu Revolve crop košuljicu sa perjem na rukama. I dole imamo ovu Cider suknjicu, hohapkice. I imat ću dole Anzeline čizmane iz Pretty Little Thing. Pokazat ću vam posle koje. A sada je vrijeme da se šminkamo, ali... Danas sam kupila neku novu šminku, tako da sad ću vam pokažem. Marka, oduševljavaju pločice ovdje inače, samo da znate. Ali jesu fenomenalne, sviđaju mi se i pločice i parket, o čemu ja pričam u vlogu. Zato što samo idemo bosi, a pretoplo je. Ovako. Prva stvar koju sam kupila je primer, koji više nemam, a potreban je za izlaske. Puno svetlost ovdje pada katastrofalno i vidim da mi kosa apsolutno ne liče ništa, a možda će biti bolje kad se našmikam. Tako da, kupila sam ovaj običan Sephora primer, zato što nijedan drugi mi se nekako nije dopadao, ovaj sam već koristila, plus nije mnogo skup. Nećemo slažemo. A onda je jedna likušica došla da mi pomogne da izaberem svoju nijansu Fenty Beauty concealera. I tamo mi je šminkala, dobila sam full tretman. Ovo je moja nijansa, broj... 230, tako da ako ste kao ja, ovo je vaša nijansa. I usput sam također kupila ovaj eyelash curler za 1,5 € i manje u nekoj žnje prodavnici, tako da molimo Boga da mi ima padnu trepavica, ali tako, Marko? Da. Idem sad da se šminkam, evo i Marko se oblači, on crne farmerke i crnu košticu, da se slažemo, pa sam je slika na terasi, pa ću da slikam ali ja njega, pa ćemo nekako da probamo da se slikamo zajedno. Pa onda izlazimo, idemo da jedemo i u klub. Ajde. Pokaži se. Čekaj da sklonimo. Markova Zara košulja. Da. Dok ste pantalone, nemaš pojma. Crne farmerke koje su inače postale sive i ima crne patike. Inače, ja sam kupila usput ovu kaficu. Da preporučujem ako dođete u Španiju, fenomenalne. Hladna kafica da se malo probujem. Idem sad da žurim. Zdravo ljudi, spremni smo.
obučeni i krećemo. Čekajte, lepo na svetlo da stanem. Neću poneti večeras kameru, ako se nešto baš zanimljivo desi, snimit ću telefonom pa ubaciti, jer jednostavno hoćemo lepo da se provedemo, da ne razmišljam gde su mi, ne, to jest naravno razmišljaću gde su mi stvari, ali da ne razmišljam gde mi je ovo, gde mi je ono, plus mala mi je tablica, nic sve mi stane, tako da, ili se vidimo ujutru, ili vam snimam nešto telefonom ako je bitno. Bye! Moram ipak da vam se javim, zato što smo došli u neki jako lep restoran, sad mi žao što nisam ponela kameru, vidite, sad ću snimiti. Sad su nam stigla pića, restoran se zove Carpentier, vidite kako je lepo. A ovamo ljudi imaju stolove s baldahinima, znači prelepo. Živjeli! Živjeli! Evo, stigla nam je hrana. I sad ćemo da jedemo. Predobro smo jeli, a sad dezer. Gledajte. Ajo! Ja, Marko, probaj ovo. Sad kad smo se najeli kao prasići, jel' tako, Marko? Da. Idemo ka nekom klubu, a sad ću vam pokazati kako su ovde cool klubovi i ovaj restoran gde smo bili. Klubovi su samo ovo, bukvalno. Vidite vi koliko je to malo. Samo što je klub dole i izlazi na plažu koja je ovamo.